Dobro večer, dobrodošli. Nakon upravo završenog sastanka obratit će vam se predsednik Republike Srbije, gospodin Aleksandar Vučić, i izvestilac Evropskog parlamenta za Srbiju, David McAllister. Nažalost, zbog obaveza obe delegacije imamo vremena samo za po jedno pitanje. Predsedniče, izvolite. Dame i gospodo, novinari, poštovani gospodine McAllister, uvaženi prijatelju, veoma sam zahvalan predsedavajućem Komiteta za spoljne poslove i izvestioca za Srbiju Evropskog parlamenta gospodinu McAllisteru na ličnom doprinosu u podršci Evropskog parlamenta i evropskim integracijama Republike Srbije. Mi smo mu zahvalni što je došao i danas u Beograd, ali što je mnogo puta pokazao da je iskreni prijatelj Republike Srbije. Gospodin McAllister je uvek želeo da čuje šta je to što Srbija misli, to je za nas važno i čini mi se da smo, između ostalog i zahvaljujući njemu, činili dobre korake na putu ka članstvu u Evropskoj uniji. Takođe, mi, kao što znate, nikada ne komentarišemo tuđe ocene stanja, nikada ne volimo nikoga da nam otvara nekakvo poglavlje ili ne. Očekujemo i da će buduća rezolucija o napretku naše zemlje u integracionom procesu biti pozitivna. Iznao sam nadu da će u njoj biti prepoznata i posvećena Srbije pristupnim pregovorima i članstvu u Evropskoj uniji, kao i brojnim ekonomskim i političkim reformama koje se u našoj zemlji sprovode. Rekao sam Davidu McAllisteru da smo zadovoljni ekonomskim napretkom. Naš narod i naša zemlja je mnogo zaostajala za brojnim evropskim zemljama. Naši ljudi dalje teško i relativno siromašno žive, ali naši ljudi dobro razumeju da Srbija danas krupnim koracima grabi napred, da ima najnižu stopu nezaposlenosti u regionu Zapadnog Balkana, da je promenila trajektoriju javnog duga i da će njen javni dug biti 1. januara ispod 50% bruto domaćeg proizvoda, da je Srbija jedna od zemalja sa najvišim rastom u Evropi celoj. U toku prvih 7 ili 8 meseci ove godine da očekujemo da se taj trend nastavi u godinama koje su pred nama i da je Srbija apsolutno lider u dovođenju stranih direktnih investicija, da imamo 56% ukupnih stranih direktnih investicija na Zapadnom Balkanu. Mi nismo i dalje zadovoljni, želeli bismo da to bude još više. Gledamo kako da privučemo još veći broj investitora, šta je to što možemo da uradimo. Mnogo toga ostalo da uradimo po pitanju vladavine prava, iako mislim da smo i tu postigli značajne napretke. Verujem da ćemo pre kraja oktobra ući u Narodnu skupštinu ili početkom novembra ući u Narodnu skupštinu sa, odnosno vlada će uputiti predlog Narodnoj skupštini o izmenama Ustava Republike Srbije vezano za, rekao bih, onaj pravosudni deo koji je od ključnog značaja za poglavlje 23 pa i 24. I, naravno, ostaje nam poglavlje 35 koje je od posebnog značaja za našu zemlju, jer se ono predstavlja, kao, jer se to poglavlje predstavlja kao osnovni uslov napretka Srbije i u svim drugim poglavljima, iako o tome svi iz Evropske unije veoma nerado govore. A to je pitanje odnosa sa Prištinom i rešavanje kosovsko-metohijskog problema. Ja sam upoznao gospodina McAllistera sa svim onim što se zbiva na Kosovo i Metohiji. Nisam imao mnogo dobrih vesti, da kažem, ali valjda i kada sam mislio da sam imao dobre vesti da izgovorim, očigledno je da su za sve druge to bilo loše vesti. Tako da više nisam siguran šta su dobre, šta su loše vesti. U svakom slučaju, ono što je dobro, to je da imamo mir, neku vrstu stabilnosti, a dokad će to da traje, kako će to da traje, niti ja znam, niti iko drugi zna. Jedino što znam, to je da ćemo mi da uradimo sve što možemo, da mir sačuvamo, da stabilnost odbranimo, ali kao što znate, za tako je potrebno dvoje i to zavisi od druge strane. Što se međunarodnih faktora tiče, rekao sam gospodinu McAllisteru da ja pojma nemam šta oni hoće od Srbije, da ništa ne razumem šta je to što se očekuje, pošto im je valjda jasno da Srbija ovako, kako bi oni voleli, neće da prizna nezavisnost Kosova i mogu da uzmu tri motke da me mlate po glavi, ja to nikad neću da prihvatim. Tako da ne razumem
šta je to što misle, ali sasvim svejedno, mi smo spremni da razgovore nastavimo i uveren sam da uvek i u svakom trenutku dijalog moramo da pretpostavimo svakoj vrsti drugačijeg rešavanja problema. Mi želimo da uspostavimo trajni mir sa Albancima, želimo da obezbedimo Srbiji napredak na njenom evropskom putu, ali kao što rekoh, to ne zavisi samo od Srbije. I zahvalan sam gospodinu McAllisteru na njegovoj ličnoj podršci, kao što sam zahvalan i našim evropskim prijateljima na brojnim donacijama, na ogromnoj ekonomskoj podršci koju pružuje Srbiji. Ne zaboravite da danas samo nemačke kompanije, jer gospodin McAllister je Nemac po nacionalnosti, dakle, da samo nemačke kompanije danas u Srbiji zapošljavaju 50.000 radnika. Na tome smo beskrajno zahvalni, oni su nosioci kao i druge inostrane kompanije, su nosioci razvoja Srbije i verujemo da će se taj trend nastaviti u buduće u našoj, da se budemo što je moguće povoljni investicioni ambijent i u skladu sa tim i rešavanje problema iz poglavlja 23 i 24 od suštinskog značaja, jer time pravimo još povoljniji ambijent, garantujemo pravnu sigurnost svima koji dolaze u našu zemlju. U svakom slučaju, što se tiče regiona, i o tome smo razgovarali, ja sam rekao da će Srbija sa svima drugim u regionu uvek pokušava da ima najbolje moguće odnose, bez obzira što ne dolaze uvek najpovoljnije i najprijateljske izjave iz svih delova regiona o našoj zemlji, i mi to razumemo. Mnogo bi bilo dugo da sad ja pričam o svim mogućim regionalnim frustracijama, nečijim kompleksima i o svemu drugom, dakle, to ću da ostavim za večeru koju imamo odmah posle ovoga, možda i da ništa o tome ni ne govorim. To da vam kažem, mislim da su i oni siti svih naših priča, ko što sam i ja sit mnogih priča. Tako da, u svakom slučaju, hvala mnogo Davidu McAllisteru na iskrenom prijateljstvu prema Republici Srbiji. Mi Srbi smo lojalni i korektni ljudi, to veoma umemo da cenimo. Baš onoliko koliko čuvamo i držimo do našeg ponosa i dostojanstva kada su u pitanju odnosi sa drugim zemljama i međunarodnim organizacijama. Srbija se nalazi na evropskom putu, Srbija želi da bude deo evropske porodice, želi da pripada porodici evropskih naroda, jer hoće da bude deo sistema vrednosti koji Evropa danas pruža, a naravno mi znamo da moramo da završimo sve iz poglavlja 23 i 24, i mnogo više od toga, znamo da nešto moramo da uradimo po Kosovu, a više ne znamo ni sami šta je to što moramo, jer više niko ni iz Evrope ne zna baš tačno da nam kaže šta je to što moramo. Jer uskoro će 2000. dan, lično ću ga obeležiti zajedno sa svima vama, 2000. dan je 10. da vas obavestim, kako zajednica srpskih opština nije formirana, a to je bila jedna jedina obaveza Prištine iz briselskog dogovora. Da vas podsjetim, Srbija je ispunila stvaranje regionalne policije na severu, pravosuđe i pravni sistem, Srbija je civilna zaštita, Srbija je ispunila i Telekom dogovor, sve što je pisalo u Briselskom sporazumu Srbije ispunila. Jednu jedinu obavezu koju Priština imala, sada će 2000. dan Priština nije ispunila. Ne očekujemo da ispune, ne mislim da će ikada ispuniti. Ne mislim da se mnogo zbog toga sekiraju i ne mislim da ih bilo ko bilo što ih pita po tom pitanju. Nećemo ni mi da ih pitamo, tako da se nadam da će nam neko reći u nekom periodu šta je to što se od Srbije očekuje. Kad je Srbija nešto rekla da misli da bi moglo da bude rešenje, onda su sve motke ovog sveta pokupile da mi izlupaju po glavi i da kažu to tako ne može i da mi objasne kako valjda mi otvoramo Pandorinu kutiju, a ne oni 2008. kad su priznali nezavisnost Kosova i 2006. kad su učestvovali u odcepljenju Crne Gore od Savezne Republike Jugoslavije. Ali kao što vidite, negde sam sit i naših ćutanja i ponižavanja Srbije. Hvala još jednom Davidu, Srbija čvrsto, jasno i nedvosmisleno stoji na svom evropskom putu, to će nastaviti. Čuvajući svoje dostojanstvo, svoj ponos i štiteći budućnost građana Srbije. Hvala, dragi prijatelji, još jednom na vašoj poseti.